Y de este barracho. É a mé. To je to, ljudi. Stigao sam. Pola kafane, propi, stok TV. Andrej kaže, cao, cao, Andrej, vrate, što me ne gledaš na trovu, gde si, vrate moj? Ljudi, danas sam nešto, ne znam zašto, lagan sam, vrate, mnogo sam lagan, znači, tek sam ušao na server, hoćete da vam pokazujem skokove moje doktorske ili hoćete odmah da bežimo odmah? Hoćete da vidite doktora kako vozi? Kad je čoda bio pička, ali tako? Sad sam naučio mapu, brate, ovu na pamet. Znači, znam je, brate, predobro je znam. Opa. Opa, gdje beše 38-ica? Opa, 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 tražimo, braću. Kaj je Joda pio pička? Uvek, kaže Kakashi. Kakashi, gdje si, brate moj? Mirota kaže, Joda rabuš. Nisam bogan. Nisam bogan i... Samo sam laga nešto, ne znam zašto. Jel ovdje ima skok neki? Sinovac sam, sinovac. Teško. Teško, ja ne znam gdje sam. Ko je ovo? Borna, ovo je lik se ne skida s GTA, druže! Igraš cijel dan! Ne, a ovo odbio sam poziv grešku. Ovo je lik, odavde ljudi skok. I u... NE! Ne, nisam teo, nisam teo! Nisam teo, caca, nisam teo to da uradim, neeeee! Ne verujem, brat. Zeleni idu u akciju, mogu me uvrte za kurac, samo ubiću i sve. E, mogu neko? Halo, caca! Halo, caca! Dođi, dođi, ovo je NPC, NPC, krademo auto. Dođi, pičko, mrtvate, krademo auto. Jel imam pištolj neki? Nemam ništa. Ja, ladno mi upao auto, brat. Daj ovdje odmah volet da zovem. Moram ljudi da vežbam trčanje i volet, znači... Odmah da mi dođe, odmah, gdje je volet? Evo ga, top. Santo Dios! Ajde, utvori. Gledaj sad kad mi je zaključan auto. Au, bože. Dobro. Ja mogu da ga ključam, nemojte ja brinjeti ništa. Prejak skok, pobedit ćeš. Ne, nisam htio ljudi da skočim tamo, greška, greška je bila, okej? Nisam ni našao 38-icu do duše, tako da ne znam gdje je taj skok koji sam ja zamišljao u glavi. Da vidimo ili imamo neke račune da platimo. 3, 2, 1, nema, okej, doja, sve je platio brat. Aj, odmah i begaj od Murijaka, ajde brat. Hoćete da izjebam? Da se sprdam s Murijom. 34, 36, 37 je tamo. Samo da vidim s macarom koliko bih mogao da poletim. Eno ga 38. Sinoć sam, sinoć sam. Aleksa 05, hvala ti za follow na trovu, brate moj. Što trčiš tako čudno, zato što je to trkanje. To je način na koji trči popu šimi, brate. To je taj run. Walk alien, ugucaš i to je to, otprilike. A stvarno vozim sve bolje i bolje, pogledajte doktora. Ja nisam doktor. Au, fail. Idemo. Idemo, hoću vam vidim kako ću da skočim na pesak. Što glumiš mafiju kad si pesak, najjače. Hvala za follow cili 24312. Au, kako se zove lik, vrate, na trovu, šta je ovo? Ajmo na pesak, ajmo! E, dužara! Naaaaa! Odi drugi auto. Dobro, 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 daj gaz. Dobro, ništa. Neverica, burazeru,
Neverica da nisam, loše sam uleteo na vrate na pesak. Ko se bude nasmeo dobije ban, može tako, ko se nasmeje, gdje da izađem ovdje. Ja, moraj tražim jer devine. Radi guhove skokove, ha, vrištanj. Andrej, evo ga Andrej na trovu, Andrej brate, Andrej, aj napiši brate neki skok. Napiši u chatu, Andrej ti ih znaš milion buraz. Ode macan, ovako u pravom životu isto bilo. Sa i mama, mala smrdiš, hvala ti za follow na trovu. Jebote, nema merdevina, nigde mora playem, des gojena. Sinoca, sinoca. Cao cao, reci za mene, don dace, cao cao vlat. Cao cao, ne se gubi, ne se gubi, cao cao. I šta sad ljudi, šta sad, oba vozila moram na impound, ne me zajebava neko. 898 je lak 1, ajde da vidimo 898. Andrej, ali moraš da napišeš, brate, šta je 898, razumeš kao, da opišeš skok. Jer ja mogu sad na vole da zovem ljudi. Mogu, do ja. U stvari ne, piše outside. E, brate, jesi li za pljačku neku ako si u gradu? Robi 01, Stevanović i 3NSKKQQRR, hvala ti za follow na trovu, brate. Muki te isprozivao na max, ko je to? Ko je to, burazir? Muki ti isprozivao, ja nikad čuo za lika. Evo ga auto, do ja, izašao iz reke, nekoga izbacio. Ovo mi je najjači auto u igrici. Samet, hvala ti za follow, brate moj. Sinoć sam. Pola kafane. Da li ćeš dolaziti u Novi Pazar? Nemojte ta pitanja, molim vas ljudi, dolazit ću svuda, ono, ajde. Ako krenete to, brate, onda ćemo cijel dan pričati o tome gdje ću doći. Šta je rekao Andrej? 898. Ajde da nađemo gdje je to. Osmice su... Evo ga, 898. Ajde tamo. Ovo ko mi udario. Ovo! Kumela! Maki 61, hvala za follow na trovu. Vinewood. Andrej, a šta je na 898, brate? Šta je tamo? Šta da, kako da nađem? Skok. Jel to onaj skok preko bazena? Sinoca, pola kafane, popi. A ga driftujem, bratski. Gazi. Jaja do jaja, hvala za follow na trovu, brat. Na trovu više čitam chat, da znate, tako da ono, idite tamo. Budite aktivniji. Naravno, pinovo sam komentar da imate svi. Da vi možete da vidite ono trovo link, ali naravno uvijek znam da će biti ljudi koji neće da gledaju, hoće uvijek da gledaju na YouTube-u, tako da... Okej, naravno razumijem to i to poštujem ono kogo to radi. Gledajte drift, a kad je Čoda bio pičko? Gledajte drift, a kad je Čoda? Čoda bolji vozač od Karl Kloksa i Andreja zajedno. Znači Andrej može me uvati i zamuda sam. Ju. Šalim se. Pođi nas 1020, tu ima skok. 1020 je buraz u drugom gradu. To je daleko mnogo. Dobar. Ti si banana još. Andrej je banana. Da, Andrej jeste loš u stvari, ja igram bolje od njega. Ja vozim točnije bolje od njega. Dnedo, hvala ti za follow na trovu. Andrija Z, hvala za follow na trovu. Alo, Delfino, jesi tu? Kaže Delić. De si, Deliću? Brat moj, tu sam Deliću, šta ćeš reci brzo da te ne bi ispucu. Sinoć. Jadan Delić, ja sam izglasirao nešto, ono isto dosta se. Mađara jači od Hashirama, ja pročito Mađara budu za ovu najveću se. Mađari svi hejtu čet. Okej, evo me na 898, šta sad Andrej? Vinewood, 898, imaš skok na 901 ili 902 ili 802, daj mene hvala za follow, brate moj. Andrej, gdje si, buraz? Andrej, gdje sad da skočim? Ja znam za ovaj jedan skok, brate, a to je 891, ovaj skok znam, znači ovdje prođeš, ideš tu, a uvijek se iskrivim tu, brate. I ovdje se zaletim. Znači tu se zaletim i preko bazena. Samo je riskantno zato što može ti uđe auto u bazen. Andrej, šta je napisao Andrej? Sa druge strane, kaže. Andrej, jesi na ovo mislio?
Ovaj skok znam, brat. Ali ovo, znate zašto je ovo težak skok? Zato što kad ulaziš odavde, ume da ti... Nešto mi izbaguje i iskrivi mi auto. I onda ja dok prođem... Evo, op! Op! Ne! Ne! Ne u bazin! Sinoć sam. Očajno voziš. Ko je to napisao, dobit će ban. Dino FIFA. Dino, ja smiješ 1-1, brate, ja se trkam u GTA. Ja smiješ? Ko se bude nasmeo, dobit će ban. Jesi vidio ko je sranjenu gato kupio? Ko se bude nasmeo, dobio ban. Vidio. Alo, ženo, hoćeš li mi dati auto? Joma. Uči skokove 10 godina kao i školu. Sinoć sam. Gledaj, mi je odvezo. Gledajte gdje je valet. Jo, skroz gori. Valet već je na putu, sačekajte malo. Bata otišao gore, ono. Alo? E, vrate. Dobro, da. Pa ništa, to je cela fora, mislim, to je baka prepričavao priču, ono... Nešto nije tela ona da se smuva s njim i on je rekao kao, pa za nemaš ti potrebe. I ona je rekla, imam ja potrebe, ali ne sa tobom. Jer ga je friend zonuo. Ajde, čao. Što me zove ovaj Delić, vrati je prso liko, vrat. Mobitel ti zvoni, da, nisam ni čuo što je najgore. Gledaj koliko moram da trčim! Zbog valeta mrtvo, gledaj gdje mi je dovezo auto. Sad ću ovog lika, ću sad da iznabadam gdje je dovezo auto. Gledaj. Samo da vidim šta radi on. Samo da vidim šta radi ovaj retard mrtvi. Je li on u autu? Ili ostavio auto? Evo ga, gledaj ga. Dođi, druže. Dođi ti jebe mamu, bre. Druže, ostavio si mi auto na sred ulice, bre. Aj, ustane, se bijemo. Ajde. Dođi ti jebe mamu. Aj, probaj da udariš, da vidiš šta sam naučio. Opa! Jo, gdje si pošao, majmune? Udari popu šimi, aj probaj. A ti ga dajem, ono, triple double, brate, triple double. E, ovo je van imi uradio proti mene, samo je klik to R. Opa! O, gdje nesto, gdje mamu ti jebem u pičku, imaš sreća, si nesto. Sinoć. Zove NPC? Nije, ko je velik? Pa ko je to? Cacam! Hello? Šta radi sti ovdje, brate, u mom kraju, leci, brate. Jeste tu, gospodine? Tu sam, brate. Au, ne čujem se na tim spiku. Jel se čujemo? Uvijek moram da nameštam ovaj TeamSpeak. Brate, cacao! Jesi žurio? Nisam žurio, brate, ja ne cuješ sad. Cujem. Cekaj. Reci ti meni staj, si u mom kaju, brate. Ovo tvoj kaj. Pa, brate, ovdje žive samo buzuji, znaš. Pa, brate, vidi s koje auto ja vozim. Uglavom malo, a? Vidi koje smece ti voziš. Brate. A sto tablic? Pa, bojate, ja sam iskri. Pa sto ti tako plicas. Slušaj moj auto koji klubu ima, jesi spreman? Ajde. Au, pa ti si neki gej. A nemaj da plaze, brate, sad ću ti uništim, čak, sad se zaletim u tebe. Dođi. Dođi. Šta je bilo, brate? Gdje ćeš ti, brate? Ajde! Izvini, idem, nasao sam skok novi, evo ga. Au, klik. Klikuj skok. Ovo zapisujem odmah. Kako se zove ovo mjesto? 898. Ovo je... Unisti mi auto, alo. A šta, nema li perkit, a? Pa, brate, otkud pa. A sto ti tako pricas, evo moja ja tako da pricam. A ja sam iz Japana, brate, znaš, dosta sam nedavno. Aha, mogu ja normalno da pricam ili? Može, pa nemoj ti mene da zezas, brate, ja sam dosta iz Japana, nema ti da pricam. Pa brate, ja mislio ti ne razumiješ mene pa nastavi da pricam ovako, tvoj jezik. Opa, decemo sad, a? Uuu, mojamo ovdje, ovo je tezak skog, brate, nemoj da se brinem s nista, okej?
Au, kuat, sad ne možemo nigde. Ajme, biti si jako. Au, vlat. Cekaj, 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 sad se me zaci. Au, kuat, neće. Pa, mislim da neće. Idemo ovde, idemo ovde. Au, nema se. Au. E, dobro si ga upakio. Doba parking. Niste, vlate, idemo ovde. Jel se plaća ovaj parking? A ne. Aha. Jel moguće, ne! Au. Dobar, dobar. Ajde. Ne mogu da presučim ovdje. Au, brate, gdje sam nas ja doveo? Jel ovo realno? Izađi, popuši mi, molim te. Ej. Halo, caza. A nisi mi rekao kako se zoveš? Ja sam Pop, brate. Pop? Jeste, Pop, a prezime u Simi. Jel to? Pop, uši mi. Jeste, to sam ja, dobar dan. Aha, okej. Mista. Svinoc, sam, svinoc. Stat ćemo sad, ja visi nemam auto. Vozilo je već označeno. Ne! Sad ćemo se bijemo. Ne, nemam ni ja, brat. Cekaj, dođi, dođi, alo, ajde! Aaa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 
Dođi, dođi, dođi. Jesi skupio 40.000 sati, gde si snajperinjo, brate moj? Kad će donacija neka? Znači, snajperinjo nisam, brate, nisam ni blizu. Ajmo, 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 brate, dođi. Dođi, njucemo da opljackamo Fuksu, ajmo na 3-4 sat, 3-4 sat. Ajmo. To, vadi kulvu, vadi, to. Idemo, idemo. Vozi me, brate, do glavne galaze. Dobro, a sad sam mi samo... Ne smiješ toliko visoko skočiti, znam da ne smije, ali ono jebi ga, nije ovaj server toliko hard roleplay. Ne čitaš komentare, kaže Vukašin Ristić, čitam, ali više na trovu, brate moj, ti si na YouTube. Šta kaže? Sjebo mi auto, ti, cajk. A, izvini, izvini, brate, mislio sam da si jaci. A, opa. Uš, dobro vozi, dobro, ajmo, opa! Opa! Dobar, dobar skok. Daj glavna galaza, dej. Neki drift, ono malo... Usta, ajst, ajst. Pa bate drift. A što pritas kao ja, me zajebava s malo, a? A, moja malo. Od se kupi, net se kupi, ajde leci to, da si isto jedan da te banujem odmah, leci, leci. Copy paste. A, pitsko je. E, polako, polako, nema da mulem, nema da mulem. Ma neca, ono je... Vi s ovoj Arkadius, ovo napred, to je sve moje, vlad, ova zgrada. Haca. I ja najjaci, lazem samo, vlad. Ah. A sad si našao da lajvaš kad ja idem u školu. Ljudi, lajvujem uvek od danas, samo lajvovi od 11 do 4. Znači, neću više da rušim svoje zdravlje, jer znate... Ocemo. A sto ovde, brate. Pa da izljecimo auto. Stabilite si ti, ajde vozi do gaze, samo da te ne gledam. Pa, brate, kako se popovi auto. Nista, ti si mi duzan pare, ti to znaš. Koliko tleba, brate? Pa, brate, koliko das... A sto lazi se, ono nije bio tvoje auto i nemoj da pritisne start. Bate, ono moj auto bio. Daj mi da mi ga laza, to je to, izlazim ja. Kako ti ide broj lacuna? Bate, broj lacuna... Nećeš se voziš? CT1, CT1. A? Cekaj, cekaj. CT1, bate, molao sam. Molao sam da ti dam broj lacuna jer molao si mi dat pare. Evo ti cona, brate. Ao, bate, a 3000 poporavak. Evo sad sve. Ajde, da, evo ti jedan, evo dat su ti onda jedan repair kit, možda tako. Ajde, daj tako. Ja sam dobar car, znam se. A vidi. Evo ti, brate, cuvaj to. Ajde. Ta-da. Ćao. Idi u pljačku, evo sad ću, evo samo da nađem. O, onik joj ima sultana već, je li ovo sultan? Alo, ta-da. Ta-da. Idemo u pljačku, maze. Dobar, mogu ja pljačkat? Gde si bona, brate moj? Ko ovo će da ide tamo? Alo, bre! Stao da nas starta, bre! Sad ćemo ti, jebemo sve potpisu. Sad ga jebite. Sad ćemo te jebati, dođi. Vrati se, nista, brzije, idemo u pljaska. Cekaj mene. Cekaj mene, vrati. Bitsko jedno. Ovo! Uuu, ovo je full, to je dobar. Za pljasku. E, slušajte, moci, ja nema pistol. Pa kupit ćemo, ja imam 1.500.000. Ovo, ti si pustala. E, super. Nećemo biti ovdje su. E, ajmo pljacku, brate. Ajde idemo. Moram za tam startla. Znaš ono što si rekao, zar je pola miliona? A znam, brate, a kudoni nije stigu u glavu. Zatvorili si kazino. A zatvorili kazino, a da, vratit se. Ovaj,
ja kupio karijeru i meni lik onaj što smo ga kidnapali pa mi je dao 5 miliona, dao mi još 1,5 milijuna. Au, dojabate. Zajebo se, glup. Sad kupujem ovdje. Čekaj da kupim, da dignem pare. Gdje neko bude ovdje da čuva? Bit se on. Ajde. Sinoć sam, pola kafane popio. Kako ti da broj računa? A broj računa, sad ti kaži. 8-7. Koga da podijem? 20.000. Oh, hvala, blat moj! Ništa. Cekaj. Moja kupi malo i peki da imamo, znaš. Ajde. 3 ćemo uzeti ovih. Yes. Da imam 4, dosta mi je to. Da pojedem bih mogao nešto. Šta mi treba? Treba mi radio. Jedan radio da se razjebim da uzmem 3. To mi se uvijek dešava, iskreno. Au, gledaj što se sakrio. To mi se uvijek desi. Hoćete da popravim ja odmah? Ma ne, ne treba, ima tamo kombenja za džobe. Ajmo, brate. Nekada zatvorim. Cek da pojedem ja, gledam se. Dugo nisam jeo. Ovaj kazino se sam raspada. Ovaj, odsemo do... Dođemo do glavne galazije ili tu negdje da uzmemo talca nekog, a? Može, moramo kupiti pištolje. I da nabudzimo auto, da bude brz, bum bum. Sam malo, sad ću. Zašto ne promjeniš skin? Pa zato što igram najviše ovo, brate, popušimija, o, to je to. Pope, koliko ti ta cigara ustima već? Kako si te uradio, izbjegneš udarac na space? A, brate, dugo, znaš. Pusim ja malo, znaš, klenuo sam da pusim, a ne mogu više, stresno je mnogo, brate, znaš, u ovom gladu, ne mogu više. Jesi kad probao drogu, malo drogiti? Drogu jesam, malo smrcem, malo, znaš, pod nos, ono, koliko nosam. To, brate. Jel imate nešto za mene, jel imate vima? Šta kaš? Imate neki koks za blat, ha? Imam listove sam. Koje? I njega ćemo, njega ćemo. A, dobar dan, caca! Brate! Brate, najebo si. Gdje ste, banda? Jel treba posao? Ne. Ideš skupljat. Meni on izgleda kao dobar čovjek, vidi sam radi posten posao. Dobiješ 20k po 100. Koliko dobijem? 20k po 100. Kakav space? Brate, kad držiš desni klik, samo klikćeš space i brate, izbjegavaš udarac. Znači, držiš desni klik na meti koju hoćeš udaraš ili kad te on udara, imaš space. Ma ne kaže brzo, imam možda posla, aj brzo. Imamo, tražimo radnike da nam skupljaju za nas. Ajde, pratim vas. Ma moraš brzo sjest kod nas. Ma pratim vas. Slušaj, ako ti, mi, oni tamo na brdu imaju puno i ako tebe vidi, oni će krenuti po tebi pucat. Sam sjedi u auto. Ma momak, idem da ostavim samo auto, je, može. Balkan, bando, bando. E, ljudi, jel vam normalno radi trolo? A, sajde. 300k ti dajem, 400. E, meni nešto trolo danas bugovo, ne znam zašto. Nešto mi baguje, brate, baš. Uten za srednje kaže, najjači si, hvala ti, brate moj. Rio, tebi radi, znači, a? Svima radi normalno. Miloš Mio 06, Maksimović 4 kaže, radi normalno. Tebe ne treba murija, ljudi ti sam ćeš pasti. Stefan, spuši mi je, kure. Ej, jedan ga usta. Doći. Znači, neka velika pljačka, pa ne znam, vidjet ćemo. Znam da od sljedeće sezone kreće baš ono jake pljačke. Bio je juče neki soft update. E, Pope, vidio sam tvoju gringu. Šta? Onu tvoju, onu, gringu. Da, nisam je vidio, dugo nije bila u gladu. Danas je bila. Au, ne seli, sad ću je zovem, brate, jel tu? Ne znam, bila je danas. Ti ovo, ajmo. E, plavi. Au. Ajde kupi pištolje bolje, pošto nama treba pištolje. Ne znam. Ma ne bude li suza, šta vas? Kupi, bila je ta tvoja, u gradu danas. Tražila je tebe. Al, pošla je. Kad će nova sezona? Ja mislim od februara. Ajmo. A, brate, zna se ovce, ona tlazi mene zbog kuca. E, hoćeš skuplja za nas? A? Šta? 100 listova, 20k hoćeš. Ne znam, vi, ja mislim da ćete neki napad. Aj, brzo, ako hoćeš, ako niješ ti ja. Nama trebaju radnici, nam trebaju. Mi onda... Ate, uđi, oci su disneci, su disneca!
Ajde! Hoćeš? LT... L... Imaš 2 sekunde. The King of War. The King of War, hvala ti, vrate, za 5 eliksira za ružu. Brate, ja imaš ti pistol, ajde ti izvadi, brate. Pa idem ako, pa idem ja put. Vi kao što ne smijem. Šta? Bute, bute tu. Jebaca. Ja se gubi sve u novoj sezoni, da. Sa kakvom ti decom pljačkaš, kaže Mihajlo Đurović. Jo, jo. Što, brate, ovo je Borna vozi do ja, Mihajlo, što si ljubomoran? Igram, brate, zato što igram u 2 popodne, razumeš, kad nema nikog, i ti mi dođeš u chat i iskurčiš mi se kao s kojom decom pljačkaš, mršu pičku materinu, neću da igram u 3 ujutru, neću da kvarim svoje zdravlje zarad 3000 gledalaca, znači, boli me kurčina. Boli me kurčina. Pravi ljudi gledaju sad, znači, ko je tu sad sa mnom na streamu, ko gleda sad, on zna pravu priču. Ko gleda sad, on živi zdrav život, ja, razumeš? Ja, pa meni ne trebaju fanovi koji, brate, gledaju ono mene u 3 ujutru kako kvarim svoje, ruši svoje zdravlje. Ja ću da živim, brate, 300 godina kao zdrav čovjek. Daj neke pare za blata, znaš, moja mi da se ovako u luke, ja nemam u kesu, mislim. Pa dao sam ti 150k, ali nemam više. A nisam podigao, brate, moja podigao. Ne, ne, ne treba dva, dobro, ne, jo, što, jer ako padnemo više para, gubimo. Kuriš. To jeste, to jeste, brate. Bolje jedan. Bolje jedan za to. Jesi razmišljao igraš Minecraft? A ne, nisam baš toliko retardiran. Šajim se, igrao sam malo Minecraft, znate šta se desilo? Kupio sam pogrešnu verziju Minecraft. Hoćeš ti pope naprijed, ajde. Necu, net, ma može, ajde. Ajde, kad se već izas. Ajde, ajde. Sule sad se, znaš, da ja navodim kao, idi tamo, brate, sad idi tamo. Tako je, tako je. Neci. Ajde, ovak ćemo ispred. Gdje je moja karijera sad nestala? Imam jednu pesmu za vas, vlaco. Ide ovako. Katina, katina, uuu, katina, katina, uuu. Te pesam, fiklena luki, uuu. Stanovec imaju kucke iz Azije, one moje malene japancice kuvice. Tako je. Gdje je ovaj sad nestao? Pa gdje si kupio? A kupio sam tebra online, nešto strani. Užas. Kupio na kompjuteru Minecraft za telefon. Brate, ne pitaj me ništa. Pisalo je phone for java, ne znam, brate. Ne mogu. Iznervirat ću se ako se setim toga. Evo, opet ovaj crnac, ajde tamo, ajde, dođi crnjava, dođi. Brate, čekaj. Brate. Dođi, dođi. Brate. Brate, slušaj, najemo si, brate, najemo si. Ajde, bolje sad sam sjed, bolje sad sjed da ne moramo izlaziti. Imaš pištolj upere na glavi, sjaj unutra. Ajmo, majstore. Sjedaj, brzo. Dobar, u centru grada, a? Šta imaš ti protiv toga, brate, nemam uvijek. Ajde, sjedaj, brzo. Ajde, mislim, ko, ajde, cao. Evo, hajde, majdlaca, smo da pale, tata. Nemojte, molim vas. Joa, mi je muka nešto, već. Biće ti dobro. Šta će? Pane, banaj ljudi ako spamuju, obavez. I Andre isto na trovu, sve banajte ako spamuju. Pope, ali ti voziš, koji inače? Ne znam, brate, možemo da probamo da ja vozim opet. E, prati nas, onaj, Pope, gledaj iza, prati nas. Ubiće, ako dođe do Zlatare... Balkan, samo da uzem vod. Prati nas, prati nas. Da. A ubićemo. I uzet ću njega. Ja ću reći da sam ja vaš, ono. Gledajte šta ima, brat. Uzet ću njega. Ove arapske urne. Koja je kvota? Znači, ako mislite da ću umreti posle ovoga, napišite 1 u chatu. Ajde, izlazite. Ako mislite da preživljavam, napišite 2. Šta je ovo, brat? Pucaj. Okej, pogledajte pakovanje. Vidite unutra kako izgledaju. Kao droga neka. Evo ga, evo je urma. Imaš koronu, alo? Nijem, brate, nijem, dobar si. A, dobar si. Kako si ljubila sam, ne? Ma dobro, jelo. Izvini, brate, morala se biti u kraju. Pa, nema veze. Volim ja svašta te radim. Znači, sada, poslije pljačke ideš na ono impound, neko da mora da te podigne, znaš? Dođi da uđe. Da, dolazi ovdje. O, maskica. Ajmo, Pope. Ajde, ulazi. A. Ajde, ulazi. To je to, maskica. Ne morate mene vezati, ja neću pobeći. Ako nemam se čim moći.
Ja kreću. Nismo najavili. Pope, ajde res da smo krenuli. Pitan smijem usput. Da, ja više. Ma smije, brat. Dobro. Nas kako, slušaj. Ako ne smije, samo će nam reći ne može. Vlatite se. Dobro. Mi se majci vazi. Vi ga ovaj crnac, vi ga kako je lep. Vlate, je li imaš devojku neko? Nema, nema. A otkud ti ovdje kod nas da si došao? Gdje kod vas, brate, ovo je moj grad. To on je domaći, on je domaći. A, mislim, znam se. A, lepe ti naučala. Hvala, brate moje. Došao sam, znaš, ja došao iz Japana, brate, malo, znaš, da vidimo ovdje kako je. Imao sam ženu i djecu, znam, sadio sam neki posljedan posao. Znam, neću mi se tako, znaš? Moja da uzem neke velike pare, brate. A što ti nisi tigao ruke, brate, hoćeš batine, a? Jebi ga i vi, ja sam malo postao. Ti gledaj ruke u vizu da ne bi dobio batinja. Treba svima para, znate. Halo, majstere. Ne dižeš ruke, a? No, dobre, dobre. Didi, didi, didi! Bravo, bravo. To, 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 to. Sad plesi. Sad plesi malo. Ja ću da pevam, ja ću da pevam. Da plesim, a? Da, da, baš neki ples. Onu tvoju japansku, idemo. Balkan banda, banda, Balkan banda, banda, au! Banda, banda, Balkan banda, banda, au! Bila egzesko banda! Sjebo mi se macan! Bela iz esko panda! Ima još jedna dobra. Ajmo onu. Ona... Uđi u vod! Uđi u vod! Ja ta lada uđi u sobu! To je najbolja pjesma. Iđe mi da lada uđi u toru! Da, da, dobala ona YouTube coda. Dođi u vod! Uđi u vod! Iđe mi da lada uđi u sobu! Ti budi sama, čekam da tvoji odu. Ne treba mi dlama, sele sama mu hodu. Ja, ja, uvijek se nadijem se sa njim. Samo joj spa, hiljada i prestajem. Blog list mi ne gine. Popuši mi dolazi da jebe vam majkice. Dolazi malo jako, sada jako, ej. Bat samo freestyle, puši ga bako, ej. Japanas, kako se zoveš? Ja sam Pop, brate. Pop! Usi mi, pop, pop, usi mi, ja, pop, usi mi, pop, pop, usi mi. Da, ja se zovem Mičko Mudonja. To, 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 brate, a koga zanima nek digne dva prsta? Niko ne zanima, brate, niko ne zanima. Ajde, čučni, crveni. Čučni, čučni, da te ne bi ubucali, brate. Piši ovo, samo. Ajde. Piši to. Katina, katina, uuu, katina, katina, uuu. Pope, dođi ovdje, te znam. Šta se ja kaže? Dođi ovdje, te znam, brz. Aj, aj, aj. A zvoniti te, mobilni. Neko me zvrcka. Ma znam. Moja baby hoće na vilu i vi. Te amo. E, čuo sam ono na pišu. Evo ti ovo. Hoćeš i dijamante? A što meni daje sliz koke, brate, ako mi uhlazi se najbolji? Daj tavicu, daj tavicu, brzo. Mihajlo, hvala za stvorek, sve. Daj tavicu. Ajde, dat sam mu njemu koga jebe, brate. Evo ti, hoćeš i zlato još. Šta me ovaj izgleda sam? Lekima. Uzi, uvo, reci, sred pljačke su. Najbolji, mali! Kad se budu pretazili, bit će snaj, brate. Ja ću da kažem da sam video. Ne, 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 ja ti ne znaš ko sam ja, brate. Ne znam ja ko si ti, ali ja znam da ću reći da mi je jednom Japanas dao. Jooo, jooo, čekaj, čekaj, sad ćemo otkristuti vamo malo. Dođi vamo, ko ti dao, a? Nemoj, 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 neću. E, neće sleći ništa. Kako se ja zovem, kako se zovem? Ja sam Mirko, ja sam Mirko. Može, može. Mirko sve Mirko me zovu, znaš? Kad oni dođu, ja ću promijeniti glas, nemoj ti da brineš ništa. Gospodine! Ja ću, brate. Možete se pomakit. A što? Ajde, jes. Sisim, jes. Meri, mada faka, hvala ti za 1 euro, brate. Mihajlo Đurović baca debove u četu. Neće nešto. Stisić i ovaj Mišić Y ili Z. Neće. Ajde, ponovo, sad. A,
Neće, brate, mil, aj ti mene samo udar po čovjeku. Sjedi dole. Figo, kaže, rekao si da si popu širim. Da, brate, zavis. Pa ovo si. Uradi reakcija na Gohov Draw My Life. Hoću. Ima se. Znači, doš policija ova. Dobro, dosta užmi sam pojao, dosta je. Mutiraj se, nemoj da mljaskaš. Izvinite, izvinite. Kucu još na tastaturi, evo. Zvoni mi, koliki je delay od prilike? Sergij Majstorović, evo, pročitao sam tvoju poruku čim se je napisao, tako da eto, sad znaš od prilike. Miloš 977, gdje si, brate, u chatu? Alo, Stakanac, hoćeš radio, imam dva. Stakanac je? Hoćeš jedan radio, pošto imam dva. Necu, necu, imam ja radio, brate, hvala puno. Hoćeš ti radio, alo? Ko? Dobar si ti tals, dobar. E, kad smo kod radi moram ići. Samo nemoj da odlukas ništa, nisam ja panac, ja sam brate ovdje dosao iz... Mirko, moramo radi. Iz blokova, Mirko, znaš. Dođu. Ajde, na to ćemo radi. Miloše, ne, kako se zove onaj Miloš? Miloše 977, ajde napiši brate nešto na trovu da ti dam moderatora, ti si uvek tu. Inače, ko je uvijek aktivan i na YouTube-u i na trovu dobije moderatora. Mala, hoćeš da nam tako pomoći. Mali ima da druka, ubiću ga. Bude li druko? Urme se jednu kada se posti jer te ono dobro zasiti. Da, da, dobre su. Miloše, napiši, evo ga Miloš, 977. Kaže, tu sam ja, brate, kako si ti? Miloše, dobio si moda, brate, samo nemoj molite da... Nemoj da banuješ nepotrebno, brate. Budi ono ozbiljan moderator. Vidjel sam da si tu uvek, brate, u chatu. Nikad me nisi pitao za moderatora i to stvarno poštujem, brate. Ovi svi koji pitaju za moderatora debili, ono, oni će dobiti ban. Dobit će ban čugu. Ono... Hoće si sesti dole, šta si izgledio, brate? Gde se dizaš ti? Sedi tu. Toxic Anes, hvala ti za 100 eliksira, 100 mane tačnije na trovu. Ja još nisam dobio moda, kaže Predator 007. Nećeš ga ni dobiti. Jedi urme i ne jedi govno. Uf, ali mi se smrdi, ja nisam siguran da ni dal sam prd. A moram još urme, zarazne su, iskre. Ajde, ovu drugu, ovu mala, ajde. Nista, braćo, nema policije, mi smo opljackali, idemo. Ajmo, bez. Idemo. A smijemo, ne smijemo. Ne smijemo. Pa ne smijemo još. Ne smijemo još. Vi ostanite, ja idem. Ne smijemo, idemo svi na metlice onda, ne, neće to. Tem će skinu preko veze, nama neće, ne vješi još. Evo, dolazi, čujem, hajde dolazi ovdje. Stiže policija, sad će da vas kažem. Halo? Ej, ako im neko... Sto si jako mali bre, ko će da nas kada sad ćemo mi tebe jebati? Sad ga. Morate pobeći, znaš. Ne, ne, ti... Jebat ćemo te ovako, to je zbog. Ti znaš, da policija neđe da tebi ide glava. Kupi kuću, a možda će uzeti kuću. Ne, razmišljam da uzmem organizaciju, vrat. Hoće li doći policija ova? Gdje se, gdje je policija, brate, ja odam. Nemoć! Zovi! Nisam ja klao na teladi su... Uuu, vi ga ovaj peljako ovdje, brate, staj ovo. Gle ovo, brate. Gle ovo. E, to je, ja sam čuo da ima jedan youtuber baka pras, e to je on. Uuu, gle ga, baka sto se prodao za zemske teme. Gdje je talas, gdje je talas? Što je na njemu izdođu prstiju? Ne znam, brate, šta si izgledao s ovo mjesto, napucio se kao, znaš, vidiš. Kurac mu si za malo vidio. Gura se mi, možda sve strane si. Sada imam kurac, nema. Nema ga! Znači, neki mali. Izvini, brate, puca me na agresiju kad vidim pedele. Čekaj, dam nešto. Tamo, u moj desdar je to, to je greh, brate, to, tamo mi ubijam, razumiješ? Gledaj, upiša po ljemu, gledaj. Gdje je tac? Stavi masku, stavio sam bre, napisao sam nosio bih masku. Nemo da bežiš bre. Sta. Brate, mi smo poklali ovo, idemo dalje, razumeš? Šta si rekao, ja ponovno nisam čuo. Nemojte, molim vas, ja ću da budem bilo što za vas, samo nemojte me ubiti. Evo ih. Dobar dan.
Ja ne, ja sam pestova link. Dobar dan. Ovo je strašno. Eto smo... OCA! Neca. Ćao, čao. Ćao, čao, čao. Kako ste, kako ste? Gdje ste policajci, ja sam Mirko. Tiše malo to. A to je Mirko onaj od juče, jeli? Ne, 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 ovo je novi Mirko. Mirko sve Mirko me zovu. Kako? Mirko sam... Mirko sve Mirko. Ja sam novi brat, znam. Sam nešto da vam kažem. Ovi koji kako se zove peda nemaju, znate šta je ped već, moraju da imaju maske. Pa ne može, ne može, ne možete tako na me, razumiješ, ako već ima, vi pa imate ima. Opciju, ako vi imate već opciju da kupite masku, onda je morate. Pa ja imam razumiješ. Masku. Ti imaš tu malu. Pa što? Gdje tebi maska, dečko? Imao sam i naočale i kape, ali su mi se skinuli. Pa, to nije moj problem, kume. Pa dobra, nema masku. Jel vidiš masku na mojim ulicama? Pa onda si najebo, onda si najebo, brate, ja sam Mirko, ja sam najjači, ja jedini uzo masku. Pa ne moš kume na do, nosio bi masku, razumiješ? Ali ajde, nema veze, ovaj put da ću vam pustit, ajde. Benaš, kjer. A di su, di sam ostali? Idu, idu. Da. Ma on će nas sam. Vigovaj vuk, post. Mirko, Mirko, dođu vam. Kako si, taoce, brate, si dobro? Mirko! Gospode, je li tao dobro? Dobar je, dobar. Ma imao je neke tu na epilepsiju, pa smirili smo ga mi. Mm-hmm. Kurčio se mnogo, malo je fajla da ubijemo, sad ću doći. Ajde, ajde. Dođe, dođe, dođe radu, čest, čest. A idi tamo, čuvaj tamo. Tu smo, tu smo. Halo, jesi, čujemo? Čujemo, čujemo. Čujemo se. Dobro je da ste ušli na radio 69. Mm-hmm. Dobre, dobre. Važi, važi. Važi, važi, odlučno. E! Policajac, može neke pare na ID, ovaj, na račun 49? Biće, biće, biće. Ajde, ajde. O, koliko ćeš, samo mi reci. Šta kažeš? Šta si rekao? Samo mi reci koliko ćeš. Nemoj da mu daš broj, pa, nemoj. Par iljada, na 49. Na 49, evo se. Tako je, tako je. Bait to egg, bait to egg. Je, je. Ajde meni. Ne može to tako, boj, ne može to tako. Mirko, da zovemo, Mirko. Policajac, ajde meni. Ali to sam ti račun da misli da je neko drugi račun. Da, ja sam 49. Ti si! Žalim se. Lagano, pričamo mi nešto, znaš, koje ćemo ribe da karamo svojim nakitom postavi to, znaš. Tako je. Da. Brate, imam sad za ribu da je dam ove brate Pandorine u grlice, razumeš? Aj, pusti nas da pobegnemo, ljubite brat. Oću, sačekaj. Ti ne sam prati, aj. Pa njima javlji. A čekaj, motorom si došao na nas, a? Pa druže, mi idemo motorom tamo gdje motor ne može. Pa čemu to telefon ima miška? Ako uspješ dobiješ donaciju, a ja neću ja da voz. Kući da vozi, braću. Pa ti ću. Ja i onaj će muda ovdje. Mirko. Mora se, na vas mora motorom. Vi ste opasni kriminalci. To jeste, mi smo... A reci Mirko, kako je bilo jučer u zatvoru? U zatvoru? Jao, brati. Kako je bilo, dobro, a? Dobro, malo sam gledao tamo. Dobro, znači to si ti, Mirko, od juče, a? Sreo sam. Ne, nisam ja juče bio u gradu. Čekaj, evo! Da, Mirko, čekam ti u stanicu, nema potrebe da te jurim. Nemoj to da pričaš, brate. Čekam te u stanici, Mirko. Nemoj to da pričaš, brate, plašim se. Znači, slušaj. Ja nisam bio juče u gradu, nemoj da se kurčiš, razumeš? Opa, evo ga još neki pajkan, gledaj, ne zna se koji gluplji. Samo malo. Neki brkonja. Ti tu čučni dole, bre, nemoj da se kupiš. Nemoj ti meni tako. Gde si brkonja, u! A reci mi, Mirko, ovaj... Samo istrči, taoce, slobodno. Lagano. Brkonja, u! Ko da istrči? Brkonja, u! Nemoj nije da si išao. Ajmo tu klekći. A u, ko vam je ovaj, to muško ili žensko? To je ovaj... Unisex. Unisex, ona. Da. A Mirko, reci mi, ovaj... Hoćeš istu ćeliju da ti obezbijedim? Jaj, smješni ste. Vratio, znači idem sad s ovim nakitom da ono izgleda malo girice po gradu, znate, da im daje malo nakit. Kolega, znate li vi onog Mirka Popušimija? Popušimija, jesu. Ja ne znam ko je to. A, znamo mi.
Ćao. Mirko, kome ide? A, da, čuo sam, u stvari, jak je taj Japanac, dobar lik, dobar. Dobar, Mirko, ko je taj? Neki lik, brate, po gradu kara, mnogo jake ribe. Au. Au, što ga ti nešto puno hvali, što mi je čuto? A? Nešto ga ti puno hvali, što mi ne liči na onog Mirka. Brate, zato što dobar je čovjek, stvarno, razgotin. Ali izađi na prvebe! Te ćeš u luta upiću ga, bre. Okej, momci, slušajte. Starter pack. Jeste svi tu? Tu smo. Ovako. Znači, starter pack, nemoj da vas zamišljam, bude li bio GPS na mom autu, bit će problema. Standard! Biće. Standard pack, tako je. Krtina u. Hoću da vidim, znači, par dobrih riba da me čekaju u kazinu kad se sve ovo završi. I da se kazina otvori dok mi završi. Morao sam se istovariti ovdje, izvinite. Vidjet ćemo kako će proći ovo. Malo botao, znaš. Aj ljudi, vrijeme je sad, gasimo znači na YouTube-u, idemo samo na Trovo. Šaljite moderatori moj link na Trovo. Na YouTube-u tačnije, evo ga link, ajmo. Svi na Trovo ljudi. To je to, idemo sad u pljačku, ovo će trajati nikad duže. Idemo, svi na Trovo. Mirko. Aj tako. Hoćemo, a? Ajde, kreći, aj ti prvi. Ajde Mirko. Čekaj, moram da ugasim dežu.